Hvala ti, evo sad ću malo laknuti i znaš, nego stvarno imam i osjećaj da li uću taj odnos, ne uće, sve mi smeta. Da li završi taj odnos, ako ga završim, opet će biti propast s njene strane, a ja se osjećam kriv. Može mi laknuti jedino ovako, da ona završi taj odnos, ali da se drži toga. Razumiješ? I da meni ne proradi ona. Ti znaš da se neće držati toga. Ali zbog tebe, zbog tvog mira malo. Malo, sve se sam sa sobom dok ti kurac jebate. Nema zajebavati. Ponašaj se ovdje preko da ti je... Šta je s to kurac? Ponašaj se ovdje preko mi kao da ćeš sada napraviš u nju od nje sveticu koja tebi kurac jebate. Ja imam prevelika očekivanja od nje. A ona zadnje odla. Realno. Znaš, pokušavaš sad kao, čujem te 3-4 puta kažeš, ja hoću perfekcionizam. Kao to da, u čega perfekcionizam? Pa ja nisam perfektna, druže. Pa vidiš da ja... I samo se mi štetiš. I ovo i ono, da budeš u Danini najbolji prijatelj. Zato ti kažem sam sa sobom. Pusti ti što će kod radi, jebat. Tu si zivanci, zezaš se. Jebote, koji ti kurac? Si preozbiljno ovo shvatio kao da ti život zavisi od toga. Ja sam sebi napravio ideju ko da ona mora sad biti naš. Okej, jako je lepa namera. Ne, jako je lepa namera. Okej, griža savesti. Evo, to je namjera popizna. Jako je lepa namera, super. Nešto što si ti njoj postavio. Ja sam ti zato klimala glavom, sinoć. Zato što se ja slažem sa masom stvari koje ti njoj kažeš. Pazi sa ovim. Moćeš da se počita ovako provokacije. Napravit ćeš sebi problem. Ubacit će tebe u problem. Da moraš sad tu da se svađaš, lupom ako krene da komentariš, ne znam nešto, ti mora da skočiš. Ja sad to klimam glavom, jer te ja razumem, ja se slažem s tim stvarima. Ali ti preteruješ. Ostaneš se kao, ne da si tu tužina kod svi mama, koja tebi kurac. I tražiš perfekcionizam od čega. Kurac svega. Pa dobro, ali ne može biti, ne može. Ko mi uzao upaljuš? Šta bro, moj upaljuš? Ne znam. Mi gledam u široko. Ne znam. Janjuš. Ko je...